Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 5. decembar. Rok za prijave poljoprivrednika za dodelu oko 3600 besplatnih zaštitnih ramova za traktore produžen je do 26. decembra. Ovaj javni poziv raspisala je Agencija za bezbednost saobraćaja sa ciljem da se smanji broj stradanja vozača traktora u slučaju prevrtanja, jer je u toku ove godine u takvim nesrećama poginulo 45 ljudi, navodi se u saopštenju agencije. Svi zainteresovani vlasnici traktora podnose zahtev agenciji, država finansira celokupan iznos zaštitnog rama, a u te svrhe Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture opredelilo je 125 miliona dinara. Svi zainteresovani vlasnici traktora za prijavu je neophodno da podnesu zahtev koji mogu preuzeti na sajtu agencije. Svi koji su zainteresovani da se jave na poziv i dobiju informacije i neophodnu pomoć u vezi načina podnošenja zahteva i potrebne dokumentacije, mogu se javiti Jasmini Golubović, rukovodiocu Odeljenja za privredu i lokalno-ekonomski razvoj opštinske uprave opština Bela Palanka, lično ili na telefon 063 10 28 823. Policijska uprava u Pirotu obaveštava građane da u dane vikenda nije bilo saobraćajnih nezgoda na teritoriji Policijske uprave Pirot. Iz Policijske uprave Pirot apeluju na građane, a imajući u vidu predstojeće proslave i praznike, da poštuju pravila saobraćaja, naročito onih koji se tiču psihofizičkih uslova za upravljanje vozilom, s obzirom da je samo u jednom danu, u petak 2. decembra, na području Policijske uprave Pirot u redovnoj kontroli saobraćaja otkriveno 10 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola. Svi putevi na teritoriji Policijske uprave Pirot su prohodni i saobraćaj se odvija nesmetano, a na svim putnim pravcima vidljivost je dobra. Saobraćajna policija će od danas 5. decembra do nedelje 11. decembra sprovoditi međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Ova kontrola će pre svega biti usmerena na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol, saobraćajna policija u Srbiji svakog dana će angažovati sve raspoložive alkometarske uređaje kao i uređaje za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu. U periodu od petka 2. do nedelje 4. decembra u COVID ambulanti Doma zdravlja Bela Palanka obavljeno je 35 pregleda. Testirane su 22 osobe, a virus COVID-19 nije potvrđen ni kod jedne osobe. Kumulativne stope potvrđenih slučajeva u gradu Pirotu su u blagom porastu, dok su u opštini Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad i dalje u padu. Predškolarci objekta Izvorčić predškolske ustanove Dragica Lalović proteklog petka obišli su sa svojim vaspitačicama aerodrom Konstantin Veliki u Nišu. Ovaj obilazak organizovan je u okviru projekta o saobraćaju. Deca su u razgovoru o saobraćaju izrazila želju da vide avione, a kako se predškolska ustanova trudi da želje dece ispoštuju u skladu sa svojim mogućnostima, organizovali su ovu posetu koje su se mališani radovali i sa nestrpljenjem je očekivali. Prema rečima direktorke vrtića Jelene Živković, ova je prva poseta aerodromu koju vrtić organizuje i nada se da će ih biti još ukoliko deca budu zainteresovana. U pitanju je projekat saobraćaj, to je projekat pripremne predškolske grupe 1, to su deca iz objekta Izvorčić i oni su nekako po svojoj inicijativi, po svojim željama jednostavno pitali vaspitačice da li bi mogli da idu do aerodroma, voleli bi da vide avione i tako dalje, tako da su vaspitačice pitale mene, to smo, evo kao što vidite, uspeli da organizujemo i kao što si sama rekla, prvi put deca predškolske ustanove idu na aerodrom. Ja se nadam da će im biti prelepo, imaju pratioce, oni su onako uzbuđeni. Dogovorili smo se sa predstavnicima aerodroma, danas oko 21 ima sletanje, nekih 40 minuta nakon toga i poletanje aviona, tako da će deca sve moći da vide, provešći ih malo kroz grad u aerodroma. Mislim, ja ovo pričam kako smo se dogovorili, videte sa njima, vidjet ćete na licu mesta. Deca su presrećena, vaspitači su takođe uzbuđeni i ostali pratioci. Nadam se da će biti sve u redu i da će to jednostavno kod njih toliko lepe uspomene za kasnije da imaju sa sobom. Prvi put ovako nešto organizujemo, što ne znači da je i poslednji put. Znači, vaspitači rade po godinama uzleta, prate interesovanja dece, ko zna šta ćemo još obići i šta će još biti interesantno za decu.
Ono što je interesantno je da je ovo prva grupna dečija poseta aerodromu Konstantin Veliki u Nišu. Nisu imali do sada ovakve posete. Tako je, prvi put. Znači, prolazimo kroz čitavu proceduru, pratimo korake, kako su nam rekli, zaposleni sa aerodroma. Nadam se da će tako jednostavno i da osete malo svu tu atmosferu. Deca će biti dobra, pričali smo sa njima. Ja se nadam jednoj uspešnoj aktivnosti. Po dolasku na aerodrom, Mališana je dočekala PR aerodroma Ivanka Stanisavljević, koja ih je pozdravila i povela u obilazak. Pored istorije aerodroma, decu je upoznala sa zanimanjem zemaljske stjuardese, koju su deca i upoznala i razgovarala sa njom. Videli su procedure koje putnici moraju da prođu kako bi se ukrcali na avion. Imali su priliku da pogledaju kako izgleda čekiranje, merenje prtljaga i bezbedonosna provera tako što su svi ponaosob prošli kroz skener. Ono što je na decu ostavilo najjači utisak je sletanje aviona koje su imali prilike da gledaju iz aerodromskog restorana. Sletanje aviona mališani su pozdravili osmesima i aplauzom, a kako su nam rekli, ovo je za njih bio jedan od najlepših događaja. Ajde, Maksim, da mi kažeš gde ste danas bili sa drugarima iz Vrtića? Bili smo danas u Konstantinu Veliki. A šta je to? To je da smo danas bili. Je li to aerodrom? Šta si sve video? Video sam avione. I? Kako ti se dopalo? Lepo. Magdalena, šta se tebi danas dopalo? Avioni. Šta si mogla da vidiš? Šta si sve čula od ove tete koja si je provela aerodromom? Si naučila nešto novo? Kako se zove mesto gde sleće avion? Znali neko? Ja znam. Kako? Konstantin Veliki. Tako se zove aerodrom? Da. Dobro. A mesto gde avioni sleću, kako se zove ono? Pista. Avionska pista, bravo. Šta se tebi, Marko, posebno danas dopalo? Šta ti je bilo najzanimljivije? Avioni. Avioni? Jeste gledali kako poleće ili sleće avion? Kako sleće. Dobro. Jel bučan avion? Da. Ognjen će da mi kaže šta se tebi dopalo, šta si to novo danas naučio na aerodromu? Gde ste sve prošli, šta ste sve videli? Avioni. Avione ste videla, a pre nego što uđemo u avion, jel treba nešto da se uradi, neka provera, nešto? Treba da se da kartica. Da se da šta? Kartica. Kartica? I treba da se da pasoš, jel tako? Da. Jel su vam proveravali torbe koje nosite, a? Da. Vašoj drugarici jeste, jel tako? Da. I šta se tebi, Ogi, posebno dopalo u današnjoj poseti? Avion. Jel bi voleo da se voziš avionom? Da. Kako se zove čovek koji vozi avion? Pilot. Pilot? A one žene što su u avionu, kako se one zovu? Kako beše? Ne sećam se. Stjuardese, jel tako? Da. Jedna vas je dočekala, jel da? Da. Dobro, jel bilo lepo danas? Da. Jel bi voleo malo češće ovako? Može. Deca su u posetu aerodromu išla u pratnji vaspitačica i medicinskog osoblja vrtića, a tokom puta bila im je obezbeđena hrana kao i osveženje. Kako nam je rekla jedna od vaspitačica, Jovana Milošević, put kao i poset aerodromu protekli su bez problema, a deca su naučila puno zanimljivih stvari o vazdušnom saobraćaju. Danas nas je na aerodromu Konstantin Veliki srdačno dočekala Ivanka, koja je inače PR aerodroma, i objasnila nam samu proceduru putovanja, to jest kako bismo se našli u ulozi putnike, kako bismo se bolje orijentisali i snašli na aerodromu, koja podrazumeva samu prijavu, to jest prilaganje karata, čekiranje, prilaganje prtljaga, a samim tim do polaska, to jest do poletanja, putnici imaju tu mogućnost da se u restoranu odmore, gde mogu da vide sletanje i poletanje aviona, što su danas deca pripremne grupe imala priliku da vide, i sa velikim oduševljenjem i ovacijama da dočekaju avion na pistu. Osim toga, objasnila je deci mnoge bezbedonosne stvari koje se tiču samog aerodroma i to kako treba proći tu kontrolu, šta sve možemo da ponesemo u kofer, a šta ne.
Najvažniji deo bio sletanje aviona, a da bi avion uspešno sletao, naravno, postoji tim ljudi koji se brine o tome i koji funkcioniše na samoj pisti. U blizini se nalaze mnoge travnate površine na kojima sleću ptice i hrane se raznim zrnevljem, tako da je ovaj osoblje koje je zaduženo na aerodromu samim tim zaduženo i da te ptice skloni kako bi avion bezbedno sletao i kako ne bi bilo nikakvih drugih problema. To je deci bilo posebno zanimljivo i ta cela priča oko tih ptica, kao i ona priča da može nekog čoveka da avion uvuče, odnosno oni motori. Kako su zadovoljni? Generalno, ovo je prvi put da vrtić ide u ovako jednu veliku posetu. Tako je ovo prvi put. Meni je mnogo drago što sam videla pozitivne reakcije od strane dece i to ushićenje pred samo sletanje, kao i naravno samu veličinu aviona. Oni nisu imali predstave u stvari koliki avion može da bude. Ivanka im je objasnila da u tom avionu mogu čak 182 putnika da putuju i oni su izrazili želju da sa svojim roditeljima odu na neko putovanje i da polete. Da su i zaposleni na aerodromu lepo prihvatili decu, govori i fotografija po odlasku, došao je čak i direktor aerodroma da se fotografiše. Tako je, došao i direktor i sa velikim uvažavanjem i poštovanjem slikao se sa decom pripremne grupe, a naravno i sa nama, vaspitačima. Učenje kroz igru, druženje i posetu zanimljivo je i veoma korisno. Tako deca od malih nogu ne samo kroz zadate aktivnosti, nego i kroz brojne propratne aktivnosti ulaze u svet saobraćaja, nauke, tehnologije. Poseta aerodromu Konstantin Veliki u Nišu jedna je od takvih aktivnosti i nudi dopunski sadržaj iz sveta aviosaobraćaja u kojem se uživa, ali koji je istovremeno izuzetno kompleksna grana nauke. U vikendu za nama završen je jeseni deo takmičenja u rukometnoj Super B ligi Srbije Istok-Zapad. U Beloj Palanci u poslednjem, 11. kolu prvog dela prvenstva, sastali su se omladinski rukometni klub Bela Palanka i rukometni klub Metalac. U ovom susretu gostujuća ekipa bila je bolja, te je izborila pobedu rezultatom 22-29. Nakon 11 odigranih utakmica, 4 pobede, jednog nerešenog rezultata i 6 poraza, belopalanački rukometaši prvi deo takmičarske sezone završavaju na 8. mestu na tabeli sa osvojenih 9 bodova. Sutra nas, prema rečima meteorologa, očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, prepodne sa kišom na severu i zapadu, a od sredine dana i u ostalim predelima Srbije. Vetar ujutru i prepodne slab i umeren jugoistočni, posle podne u slabljenju i skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 3 do 6 stepeni, a maksimalna dnevna od 8 do 13. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve u današnjem izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.